Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je zvaničnu posetu predsednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva, sa kojim je razgovarao o svim važnim temama, među kojima su i saradnja u oblasti energetike i produbljivanje partnerstva. Potpisano je 7 bilateralnih dokumenata. Azerbejdžan je pouzdan partner Srbije, a dve zemlje nepokolebljivo čuvaju teritorijalni integritet i podržavaju se u međunarodnim organizacijama, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Uzajamna podrška teritorijalnom integritetu i suverenitetu jasna je i neće se menjati ni u buduće, istakao je Alijev poručivši, naše prijateljstvo će biti večno. Većinom glasova u Evropskom parlamentu je usvojena rezolucija o proširenju Evropske unije, kojom se zaključuje da je proširenje najefikasnija spoljna politika Evropske unije i da je taj proces investicija u prosperitet kontinenta. Od Srbije se traži da se usaglasi sa spoljnom politikom unije i da uvede sankcije protiv Rusije. Amandmanom koji je usvojen, predviđeno je da se preispita finansijska pomoć Srbiji kako bi se osiguralo da su svi rashodi Evropske unije u potpunosti u skladu sa strateškim ciljevima. Amandmanom se predviđa i da ukoliko sankcije Rusiji ne budu uvedene, Srbija ne bi trebalo da napreduje na evropskom putu. Vlada će i u narednom periodu uredbama ograničavati cene pojedinih artikala, izjavio je danas ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović. On je na sednici Skupštinskog odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu rekao da je cilj donošenja takvih uredbi da se obezbede dobra snabdevenost tržišta i pristupačne cene. Cene najvažnijih artikala u našim prodavnicama, ne svih, ali onih najvažnijih, su najniže u regionu i Evropi i trudit ćemo se da tako i ostane, rekao je Momirović. Ministar prosvete Branko Ružić rekao je da izražava zgražavanje nad vršnjačkim nasiljem u Subotici, nakon kojeg je učenik osnovne škole ostao bez slezine. Istakao je da očekuje stroge i adekvatne kazne. Ružić je, uoči skupa o inkluzivnom predškolskom obrazovanju, naveo da se vršnjačko nasilje dešava i u drugim sredinama, misleći na nedavni incident sa profesorkom u Trsteniku. Najnovija informacija je da je na sednici nastavničkog veća škole u Trsteniku jednoglasno usvojen predlog da se dvojica učenika isključe iz škole zbog vršnjačkog nasilja, dok je treći učenik podneo zahtev i ispisao se. Prema najavama iz EPS-a sutra, od 13 do 14 časova struje neće imati dve ulice u Golubincima. Putinačka od brojeva 51 i 36 do brojeva 115 i 110 i Železnička ulica od brojeva 1 i 2 do brojeva 7 i 20. Vreme sutra umereno oblačno sa sunčanim intervalima, osim u Banatu, na istoku i jugoistoku, gde se ponegde očekuje lokalna pojava kratkotrajne kiše, a na visokim planinama i slab sneg. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 7, najviša dnevna od 8 do 13 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.